Može. Nalazim se polu gardu. Daj ga okrenim. Pomogu, vratit ću do tvoj gardu. Zatvorenu gardu, spuštao postoru da vidim koju mogu opciju da radim. Ide gore, vraćam ga. Hoću triangl, ne ide, znači ne žurim nigde. Tu sam, gledam šta će, sve se dešava. Tu sam. Idemo oko njega, hoću visoki gardu. Tu, ono hvata ne ide. Ovdje je čvrst, visoki gardu je slab. A se penje. Tu sam, noge na kupi, se rotirao. Ovamo, da vidim da li mogu bar. Možda mogu. Tako da ide. Kopljaka. Tako je, idem ka njemu. Ispravo ovaj, ne želim nigdje. Gledam gdje je moj balans. Tu. Ne mogu da se dignem, a mogu da ga okrenem ovamo. Pokušati da mogu, ne. Idem, ne idem. Podlačim se pundar. Tako da se ga dobije ovdje. Svi. Idem. Tako je. Ime tako. Tu sam. Ne želim nigdje. Gledam otvaranje. Izlazim ruke, tako je. Ovu ruku mogu, idem na nju. Dobro fremira, gurnem. Tako je, blokiram krug. Trebi što dalje. North south. Gledam šta ću odavde. Ne želim nigde. Možda idete, možda ne. Možda se uđem u malo da vidim mogu li. Ako ne, vraćam se north south. Pokušam da otvorim ovu ruku. Peti na glavu. Ramen položim dole. Ide ispod rambe da bi otvorim ruku. Lakše ide telo. Vraćam se. Zgubio sam poziciju. Kontrola. Tu. Krećem se. Opet istu side. Izlazim u pružu. Tu se. Ovdje crkao. Odgledam leđa. Tako je. Odavde. Zatvaram. Jango nije uspeo. Jednom se vratim. Vidim Timur. Izlazi. Tu. Otvaram ruku. Timur armbar. Sva težina na tricepsu. Tu. Čekam reakciju njegovu. Zatvaram ovdje. I lagano.